pa da vidimo šta se desilo. Kristijan Golubović opleo je po pobedniku zadruge 5 Dejanu Dragojeviću. Za njega nije imao jednu lepu reč da kaže. Kristijan smatra da su se Dalila i Dejan dogovorili prije ulaska i da im je to bio plan. Jer je čudno da se zaljubila u drugoga baš u realitiju gde su i njih dvoje započeli vezu. Za njega misli da je malo uman, jer po njegovim rečima promenio je veru za jednu večeru. Pomenuo je i svoju trudnu verenicu Kristinu. Smatra da kada bi ušla i ako bi je on prevario, da bi Kristina pobedila. Kristijan Golubović je ubeđen da je Dejan Dragojević pobedio samo zato što ga je žena prevarila, pa se narod sažalio. Mnogi su mišljenja da je Kristijanu toliko krivo što je Dejan odneo prvo mesto, pa se zato obrušio na Aleksandru Nikolić, njegovu sadašnju devojku. A kako je vaše mišljenje?